Prijatelji emisije, pitanje i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana, integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-1674-409, sutura.co.rs, Radovanović Milorad, iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, on nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji. U prijatelja, ja sam planirao da organizujem prevod na Biblije, ali nisam imao prevodioce. Bili su neki, ali su bili jako skupi. I onda mi je došao jedan moj dobar prijatelj i donao mi je, kaže, Miroljube, evo postoji jedna grupa prevodilaca anonimnih. Znači nisu hteli da se firaju. Oni su preveli prvi deo Biblije i drugi deo Biblije. Prvi su preveli sa hebrejskog na engleski. A sa engleskog na srpski. Evo, kaže, prevod. A Novi Zavet su prevodili sa grčkog na engleski, pa sa engleskog na srpski. Opet je to prevod prevoda. A ono što smo imali ranije, to je prevod prevoda, prevoda, prevoda. Ja sam dobio taj tekst. Pogledao, vidio sam da je prevod dobar, vrlo dobar. Uradio sam neke sitne korekcije. Izbacio sam nepotrebne fusnote, ubacio sam fusnote koje sam ja smatrao da su ispravne, jer ti u Bibliji imaš tamo ona slova A, B, V, G, nepotrebnih fusnota koliko hoćeš. Ja sam ostavio samo fusnote koje, kada on kaže kao što je rekao prorok Isaija, i onda stavim tu fusnotu i dole gde je to rekao prorok Isaija. I ti onda možeš da pogledaš, a ne ti na svaku. Ti u ovim prevodima modernim imaš 250.000 fusnota. To je stvarno, mislim, preterivanje. U svakom slučaju, ja sam dobio taj prevod, pregledao ga, malo ga ispravio, ubacio fusnote, poređao knjige po redosledu kao što je u originalnoj hebrejskoj Bibliji, a ne kao što je u grčkom prevodu Biblije, u takozvanoj Septuaginti, gde je redosled knjiga izmešan. Umesto Evanđelja po Matiju na prevod sa grčkog, ja sam ubacio prevod sa hebrejskog na srpski. Znači, prevod sa hebrejskog na srpski. Taj prevod je radio Željko Stanović, radio je i prvi deo prevoda je radio Branko Petrović, a drugi deo je radio Željko Stanović. Željko Stanović je posle pregledao ceo prevod. I onda smo to objavili. Tako da je to po meni najbolji prevod koji u ovom trenutku postoji. Iako za neke stvari ovako detaljnije i tako kad hoćeš da uđeš, moraš da konsultuješ hebrejski original. Imamo danas konkordanse, pogledaš engleski, ako znaš malo engleski, pogledaš šta piše u hebrejskom, pa vidiš, uporediš gde se sve spominje ta reč i možda vidiš značenje i još bolje, dublje da razumeš poruku biblijskog teksta. Da li je Miroljub čuo za Danijela Berkovića koji predaje hebrejski jezik i stari zavet na teološkom fakultetu Matija Vlačić Ilirik, koji radi na prevodu Biblije sa izvornog starohebrejskog originala? Nisam čuo za njega, izvinjam se što nisam čuo. Da li Miroljub može navesti najvažnije odlomke i delove Biblije koje bi trebalo stalno čitati, bez obzira da li smo ih već čitali?
Pa najbolji su po meni da se čitaju Božje zapovesti, tamo druga Mojsija 20. poglavlja, pa onda sve do kraja pete knjige Mojsijeve. Priče Solomona su isto jako korisne, se stalno čitaju psalmi takođe. Pozdrav Sali, imam tri pitanja. Prvo je, zašto je Isus rekao da li će izvaditi životinju iz rupe na šabat ako je Bog nedvosmisleno rekao da se na šabat ništa ne sme raditi? Primer za to nalazimo u Tori, kada je onaj čovek nosio drva na šabat, a Bog je rekao da se kamenuje krv njegova na njega. Znači, Isus je lepo rekao da je šabat stvoren zbog čoveka, a ne čovek zbog šabata. I to je ona priča koju mi pričamo vezano za crkve i manastire koji se oduzimaju. Znači, postoji neki prioritet šta nam je važnije. Znači, šabat je stvoren zbog čoveka i šabat treba da služi čoveku. Znači, kada ti radiš neke stvari koje ne moraš da radiš na šabat, to je greh. Šta imaš ti na šabat da ložiš drva kad je tu toplo pored Boga, ali ti hoćeš na šabat da ložiš vatru, da skuvaš kafu, da ispečeš jagnje, pa mogu si pre šabata da spremiš hranu, razumeš, i da pre praznika. Razumeš? To je, dođu ti gosti u kuću, ej, izvinite, moram da idem da pokosim livadu. Pa čekaj, došli ti gosti, najavili se 7 dana ranije. I tebi dođu gosti, došao ti Bog u goste, ti ideš da skupljaš drva i da ložiš vatru. Došli ti gosti, došli ti Bog u goste, na šabat. Međutim, ako gori kuća, ako je neko bolestan, onda mu treba pomoći. Ako upadne životinja u rupu, treba da je izvadiš. Pa zašto ljudi onda postavljaju ovako pitanje? Pa zato što im je mozak u alfa režimu i zato što sve bukvalno čitaju i sve bukvalno tumače i svašta pitaju. Pozdrav Sale, tebi Miroljubo. Hteo bih da pitam doktora Miroljuba za savet. Moja devojka ima blaži oblik epilepsije, međutim u poslednje vreme joj se dešava da noću sedi na krevetu, izvodi neke čudne pokrete bez ikakve svesti i sećanja, baš poput mesečara. Niko ne može da je probudi, a ujutru se toga ne seća. Opsedaju je demoni očigledno. Ja sam rekao da se moli Isu Hristu, naročito pre spavanja. Ona ne živi nemoralno, ali njen otac dosta pije i često je pijan. Verovatno on time priziva demone u kući. Šta još može da se uradi? Hvala unapred, Bog vas blagoslovio. Hvala prijatelju. Šta može još da uradi? Može da uradi jednu mnogo važnu stvar, a to je da se odvoji od tebe. Jer onda time što živi s tobom u vanbračnoj vezi, tako priziva demone. Pa on želi da je pomogne, a vi kažete da se odvoje. Pa kako on njoj pomaže, brate, kad on s njom priziva demone? Ima seks sa njom, to ti je klasičan ritual prizivanja demona. Imaš vanbračni seks, to je ritual za prizivanje demona. I onda nije čudo što se takve stvari dešavaju. Pa to 95%... Pa 90%, nije 95%, nego 99%. To rade mladi. Pa rade mladi, zato je ovaj svet propao. Zato je ovo celo društvo demonizovano. Dobro. Znači, da moralno živi, da bude fizički aktivna, se moli Bogu, se odvoji od tebe, se druži s nekom... Možda se odvoji, pa možda se uda za njega. Pa možda prvo da on nju isproba, pa će onda da je oženi. A, da, dobro. On ima odnos sa devojkom koja je demonizovana. Imaš odnos sa bolesnom devojkom. Ovo što otac pije, da li može to da navuče? Pa, ima da otac demonizovan isto, može od njega da se sklanja, da živi u svojoj sobi, ali... Dobro. Zdravo, Miroljube. Možete li mi reći kako da rešim hroničnu upalu prostate? Noge su mi stalno hladne, imam 38 godina, a upalu 10 godina. Da li ikako može to da se reši? Pa čim su ti noge hladne, znači da imaš slabu cirkulaciju, znači da ti kičma nije kako treba, moraš da postiš nekog kiropraktičara, da ti uradi terapiju kičme. Često prostata propada zato što je kičma u lošem stanju i onda ti nervi koji nervišu kičmu su uklješteni, ne mogu da funkcionišu, tako da onda moraš da izbaciš meso. Ako misliš da ti prostata bude kako treba, da budeš na biljnoj ishrani, da budeš fizički aktivan, posti nekog kiropraktičara. Dva najbolje u Srbiji su Goran Obradović iz Trstenika, 062-759-725, i Miroslav Mihilović iz Šapca, 069-375-9200.
Imam par pitanja za gospodina Miroljiva. Prvo, šta gospodin Miroljiv preporučuje da se jede sada u zimskom periodu s obzirom da nemamo toliko svežih voća i povrća iz bašte? Možeš da kupuješ iz plastenika, ima da se kupi u prodavnicama, možda se jede i zimnica, ali u prodavnicama i supermarketima imaš iz plastenika bukvalno sve. Drugo pitanje je, da li može da nam kaže koje su namirnice zdrave od ovih koje svaka kuća sprema za zimnicu? Mislim na turšiju, kiseli, kupus, krastavac. Pa sve je to zdravo, možda se jede li u malim količinama. Kako se najbolje moguće osamostaliti od roditelja i da li u Miroljubovom selu ima neka kuća za prodaju? Želi da vam se približi? Pa ne trebaš ti da se osamostaljaš od roditelja. Ako roditelj ima neki privatan posao, najbolje da živiš sa roditeljima na njihovom imanju i da živite svi zajedno. Ali ako su roditelji problematični i ne interesuju ih pametni stvari, onda moraš da se odvojiš, da kreneš nešto privatno da radiš, da se učiš da nešto privatno radiš i da posle pokreneš to da radiš. Pozdrav Sale, tebi Miroljubu. Zanima me zbog čega se stvara kamen u bubrezima i kako se leči. Mislim da ste o ovome govorili. Pa kamen u bubregu se uglavnom nastaje kao posljedica konzumiranja namirnica životskog porekla, onda se zakiseljava organizam i formira se pesak i kamenje u bubrezima. Treba se pređi na biljnu ishranu da se primjeni jedan program čišćenja kojim se taj kamen topi i izbacuje napolje. Imaš u knjizi Čudo izlečenja na sajtu zakonizdravlja.com kako se to radi. Pozdrav Miroljive, možete li mi dati savjet gde mogu da kupim Bibliju? Bibliju možda kupiš na internetu, imaš i na sajtu ipmproizvodi.com ili ukucaj novi savremeni prevod i izbacit ću ti. Evo, poštovani gledalci, koliko mi kasnimo. Ali kasnimo zbog nekih pitanja koje su baš teška i da kažem glupa. Neću više da ih čitam, da znate. Sve nam pozitivnu energiju isto ta pitanja. Dok odgovorim, evo kao ono, zašto životinja iz rupe? Molim vas, nemojte tako pitati. Nešto konkretno. Evo, srećna nova godina, produkciji Pragmatikos, najbolji ste, puno zdravlja, sreće, hvala vam, samo tako nastavite. Eto, kad je došlo na red. Pa ne možemo. Ne on čestita ovaj, srpsku novu godinu. Ma i srpsku. A možda kineska je bila prekičena. Da, nije, ne, malo, ovo se nadovezujem na ono prethodno pitanje. Molim vas, mi ovde pomažemo ljudima. Vi nam šaljete neka pitanja, baš ste mi iznervirali. Sala se iznervirao. Jesam. Šta Miroljub misli o posjedovanju nelegalnog oružja zbog zaštite sebe? Jeste da su glupi zakoni, ali kad ti lopov uđe u dvorište, ti mu ne smeš ništa. On može ukrasti šta god hoće, a mi ga trebamo prijaviti policiji. Šta vi mislite o tome? Da li je pametno držati nelegalno oružje? Najbolje prijatelje da živiš na selu, da imaš kera, M ti je lepo, M si bezbedan, kad nisi materijalista neće niko da te pljačka, tako da, to ti je moj savjet. A nelegalno oružje ako držiš, možeš da nagrabusiš, da te prijavi neko, da iskočiš na naslovnoj stranici goveđih novina, da te uhapse. Da li je sigurno u divljini uhvatiti jednog mladog štenca vuka i odgajati ga i držati ga u dvorištu, da li može nekada da mu proradi instinkt? Pa to je pokušavao čuveni dreser, moj prijatelj koji ne želi da se reklamira i da mu se spomeni ime, pa neću spomenuti, ali znate svi na koga mislim. On ima mužjaka i ženku vuka i čuo ih na svom imanju. I oni su na svete doneli štenca, vuka, i on ga je vrlo brzo odvojio od majke, i on mu je glumio majku, on je odvojio i pokušavao da ga trenira, da ga dresira, da ga uči, da bude pitom. Kaže, vidi, kaže, može on da nauči tu par fazone, kaže, nešto sitno, kaže. Ali ne možeš ti njega da treniraš, kaže. To je divlja zver, kaže. Divlja zver. Tako da, to je divlja zver. Ubistvo iranskog generala, to smo rekli. Stanje u Crnoj Gori, o tome smo pričali. Ako me može spojiti sa nekim ko se već ranije javio iz Zagreba, jer sam i ja iz Zagreba, da se širi teokratija. Imaš na mom sajtu creationsixdays.com forum i tu ima ljudi iz Zagreba, vidjet ćeš tamo članovi,
piše ko je iz kog mesta, pa možeš da nađeš nekog, pa da se povežeš ljudima iz Zagreba. Šta je štitna žlezda? Čemu ona služi? Koje su posljedice nepravilnog rada iste i da li nepravilni rad te žlezde posljedica konzumiranja rafinisanih proizvoda? Imaš na internetu čemu služi štitna žlezda, a najčešći razlog propadanja štitne žlezde je preveliki stres. To se naravno dešava kod žena i kod muškaraca, ali kod žena mnogo više. Žene koje nema adekvatan odmor, rade u tri smene, niko im ne pomaže u kući, njima propada štitna žlezda. Šta se događa sa nerođenom decom nakon abortusa i sa decom koje nisu svesna svojih postupaka nakon smrti? Da li ta deca kasnije rastu uz Boga i biraju šta će biti sa njima? Ta deca će jednog dana biti ponovo stvorena, da žive u jednom boljem ambijentu nego što je današnji, jer nisu imali opciju da biraju između dobra i zla. Tako da, ta deca će jednog dana biti ponovo stvorena. Zašto je u Titovoj Jugoslaviji postojalo mnogo domaćih proizvođača i preduzeća i zašto su ta preduzeća danas propala ili su prodata strancima za male pare? To je jedno, ima više pitanja vezana za crvenu kugu. Pa bilo je domaćih firmi zato što je komunizam bio jedan eksperiment sa narodom koji je primenjivan u mnogim zemljama, uključujući Izrael, tamo je jedna vrsta komunizma bila primenjivana u kibucima. Tako da, to je bio jedan eksperiment sa ljudima. Eto, rade se eksperimenti sa ljudima, verovali ne, komunizam je bio jedan veliki eksperiment. Kasnije su, kad se taj eksperiment pokazao neuspešan, onda su sve te fabrike opljačkali, ili kako oni kažu, privatizovali. I onda je situacija kao svuda u zapadnom svetu, mali broj ljudi kontroliše kompletnu ekonomiju. Zašto je SFRJ bila toliko cenjena u svetu i zbog čega je došlo do raspada Jugoslavije? SFRJ bila cenjena u svetu. Kom svetu je ona bila cenjena? Pa ono crveni pasoš, mogli su svuda da idu. Gde su mogli da idu? Kaki su mogli da ideš? Šta su mogli da idu? Nisi mogao da ideš. Ti sa tim pasošem nisi mogao da napustiš državu. Ti sa tim pasošem morao si da tražiš dozvolu da napuštaš zemlju. Koliko para smeš da nosiš? Razumeš? Kakav crveni pasoš, bre, SFRJ? Ti nigde... Pa u SFRJ, evo navešću ti primjer. To ljudi ne znaju. Ti iz Jugoslavije, na primjer, ako se baviš fudbalom, ili košarkom, ili bilo kojim sportom, ti do 27. godine ne možeš da ideš u inostranstvo da igraš za neki klub. Tada, nisam mogu. Nisi mogu. Kad napuniš 27 godina, onda možda ideš. Ali, i zato su klubovi ti iz SFRJ bili dobri, jer su igrali sve domaći futbaleri koji nisu mogli da se prodaju. Posle su uveli zakone da možda ide kad hoće. Otvorile se granice. Pre je bilo sve zablokirano da ti ne možeš ovo. Sve je država kontrolisala. Razumeš, danas je to država bila, gde je bila cenjena u svetu? Od koga bila cenjena? Znaš od koga je bila cenjena? Od zemalja trećeg sveta, tamo ovih propalih država u Africi, ovi domoroci, ovo, oni su uvažavali Tita, dođe Tito, razumeš, mafijaš, mislim mafijaš, buzdovan dođe onako sa onom njegovim modelom, na kinđurenim i ovi se oduševljavaju kako je on pametan, kako, razumeš. Išao ko mečka tamo se šeto i ovo, ma daj, SFRJ bila, to je bila država robova, razumeš, gde su sve najbolje ljude ubijali. SFRJ bila cenjena. Od koga bila cenjena? Su pobili, bre, sve najkvalitetnije ljude. Oteli sve srpske crkve iz Makedonije, formirali nove nacije. SFRJ. SFRJ je bila tamnica naroda. Nemam pitanje za Miroljuba, ali za tebe, Saša, imam. Da li će sve emisije koje se budu prikazivale na televiziji kačiti na YouTube-u, pošto nemam kablovsku? Hoću, prijatelju, za početak ćemo sve emisije, dok ne dobijemo dozvolu, kačiti na YouTube, a posle, ako Bog da, idemo na kablovsku. Sale, nemoj da brineš, od početka vas gledam. Pozdrav iz Šapca. Hvala, drago nam je da se gledamo u Šapcu. Evo, opet čestitka za novu godinu. Prijatelju, izvini, kasnimo zbog nekih pitanja koje nisu baš kako treba, ali imamo lek. Sva ta pitanja
precrtamo. Tako da, samo kvalitet. Samo ona koje mislimo da su dobra. Šta mislite o kremaciji pokojnika? To smo pričali. Jesmo. Pričali smo ovo, prijatelju, nećemo da komentarišemo. Šta misli, pošto su osvedočene patriote bile Ljotić i Mihajlović, sa tim što je Ljotić podržao Nemce, da li smatra da su draženi saveznici Englezi trebali da bombarduju Beograd do istrebljenja kako bi se oslobodili od crvene kuge? I da li su veći zlikovci prema Srbima bili fašisti ili Englezi? Pozdrav iz Žitorađe. Pozdravljamo sve u Žitorađe. Pa imaš ti danas razne patriote. Kao što si imao nekad Dražu Mihajlovića i Ljotića, tako imaš danas. Imaš Mišu Vacića i imaš Boška Obradovića. I jedni i drugi su patriote, ali rade na različite načine. Ljotić se povezivao sa nacistima, ko što se Boško Obradović povezuje sa ovim domaćim ustašama, dosmalijama. A Draža Mihajlović je bio lojalan kralju i vladi koji su izbegli u London. I ljudima koji su u tom trenutku vodili državu. Tako da, ali ponavljam, mi treba da se bavimo paralelnim sistemom. U okviru sistema mi ne možemo puno da uradimo. Mi u okviru sistema možemo da budemo robovi sistema i tako na mrvicu, da prodamo svoju slobodu. Tako da sva ta priča je nebitna, treba da se bavimo pravljenjem paralelnog sistema i da nas zvanični sistem jednostavno ne zanima. Zanima nas da pratimo šta se dešava i tako dalje, da imamo mir u državi, da nam Bog omogući preko ljudi koji vode državu mir, ali mi treba da imamo paralelan sistem i da se mi ne bavimo Ljotićem, ovim, onim, da odradimo svoj posao. I još jedno pitanje za danas, pošto ste nas umorili. Zašto se umorio? Jesam, iznervirao sam se, volio sam se, ali nema veze, idemo. Neću više da znate, pitanje da postane ona glupa, da čitam 5 minuta i posle da odgovaramo još 50, nema ništa od toga, završeno. Pa možda se ljutite i ovako me pljujete, nema veze. Da li ako neka osoba primi nasilno vakcinu, može to što mu je ubrizgano da izbaci iz sebe ili mu nema spasa ako to primi? Da li je to moguće i ako je moguće, da li gospodin Mirulj može da da neke savete kako izbaciti te otrove na prirodan način? Može da se izbace otrovi zdravim životom, čišćenje organizma, jačanje imuniteta. Ako se nakon dobijanja vakcine u narednih 7 dana, 10 dana, 2 nedelje ne desi ništa dramatično loše, posljedice će biti male, neće biti velike, neće biti vidljive, tako da dobro si prošao, prijatelju, izvukao si živu glavu, to je bitno. A ako si vakcinisan, možeš zdravo da živiš, organizam ima mehanizme da očisti. Da se očisti, neke vakcine izazivaju oštećenje moždanih ćelija, za to je potreban malo duži period za regeneraciju moždanih ćelija i to može da se oporavi, ali treba malo duži period. Tako da, gledaj da izbegneš konzumiranje otrova, da se sačuvaš, to je to. Poštovani prijatelji, ako želite da postavite pitanje doktoru Petroviću, pošaljite na dole navedeni mail. Ako hoćete da pomognete rad produkcije, imate dole uputstva za plaćanje. Sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja.